Ajmo brže, ide u kadar, s osmijehom. Ja se nisam morio, nego ja inače ovako vozim ciklo, nisam naučio na vrijeme. Imbus mi treba, guvernal. Ne znam ja šta je sugesti. Tek šta da sad ne bila. Ma ništa da guvernal. Ovo je. Ma ja. Ma u meni namir malo zaspi ovako kad je. Joj da, to je zajeba, ne natka. Pa ne. Odu. Opa. Thank you.
pustio u red. Pa brate, pa? Zaraz. Oj, evo, pa nema šanse. Sam sekunda izmijenio. Aj, pećemo malo pa ćemo mi. Znao je.